Na jučerašnjoj sednici štaba za vanredne situacije opštine Trgovište, pored ostalih pitanja, razmatrana je analiza stanja na terenu, posebno u onim područjima gde je uvedena vanredna situacija. Na osnovu podnetog izveštaja od strane direktora JP Trgovište IN, odlučeno je da vanredna situacija na tim područjima i dalje ostane na snazi. Da javno preduzeće Trgovište IN nastavi sa svojom mehanizacijom na saniranju seoskih puteva i dovođenju svih seoskih i makarskih puteva u stanju prohodnosti. Da mehanizacija javnog preduzeća Komunalac u cilju preventivnih mera se angažuje na čišćenju rečnih korita na rekama drugog reda i pravi nasipe tamo gde postoje kritične tačke i mogućnosti izlivanja reka. Da javno preduzeće Komunalac nastavi sa dezinfekcijom javnih površina, dečijeg igrališta i školskih dvorišta. Što se tiče epidemiološke situacije, može se reći da je ona umirujuća, ali da i dalje ima karakter vanredne situacije. Testirano je 2687, pozitivno 544. Od prethodnog javljanja od srede 12.4. do sada nije bilo pozitivnih građana na koronavirus. Vakcinisano do sada 1556, druga doza 698. Štab za vanredne situacije i dalje apeluje na građane da strogo poštuju mere prevencije, nema opuštanja, da se moraju i dalje odazivati na vakcinaciju. Do sada imamo vakcinisano 1556 sa drugom dozom 698. Takođe je zaključak upućen komunalnom inspektoru da još intenzivnije radi na kontrolisanju prehrambenih prodavnica i ugostiteljskih objekata u cilju poštovanja svih mera i da tamo gde uoči nepravilnosti izriče najstrožije mere.